Deca iz vaspitnih grupa Vrtića Lane, Vrapčići i Kuce danas su se predstavila mlađim drugarima kolažnim aktivnostima. Kroz muzičko-scenski nastup, različite likovne i sportsko-rekreativne aktivnosti, majstori i deca svečano obeležavaju svoj polazak u školu. A deca svih vaspitnih grupa su se okupila kako bi dala podršku najstarijim drugarima. U našoj ustanovi, inače priprema za školu kreće od samog upisa u vrtić. Deca svakodnevno sa svojim vaspitačima kroz raznolike različite aktivnosti neguju radne navike, neguju otvorenost, kreativnost, radoznalost i sve ono što im kasnije treba ne samo za školu, već za život. Polazak u školu je značajan i za decu i za roditelje. Predškolci jedva čekaju da sednu u školske klupe. Neko ima tremu, neko nema, ali ovo nam je prvi put. Jel se pripremaš za školu? Da. Na koji sve način se pripremaš za školu? Pa imamo priredbu, pa onako smišljamo neke pokrete, imamo nešto. Nekad pogrešimo, ispravimo se i tako sve u krug. Mi sad takve nekakve recitacije o školi. Jel se pripremaš za školu? Da. Na koji način? Pa, pevamo pesme, imamo priredbe. Pripremali smo se mnogo lepo i skoro pa su svi naučili, ali šta pogrešimo, ispravimo ga. Jeste ti pripremaš za školu i kod kuće, ne samo u vrtiću? Da, i kod kuće. Jer već znaš sva slova? Da. I ćirilicu i latinicu? Da. Neće ti biti teška škola? Ne. Jer jedva čekaš da kreneš? Da. Ja sam se pripremao da za mamu i tatu da napravimo predstavu i da oni budu mnogo srećni, ponosni na nas i jedva čekaju da mi pođemo u školu. Jer ti jedva čekaš da pođeš da. U školu? Zašto? Zato što je tamo mnogo lepo, učimo, čitamo, pišemo. Jer znaš već slova? Da. Sva slova? Da. Jeste naučili nešto iz ove predstave? Da. Šta? Pa pričamo, pevamo pesme, svašta nešto radimo. Jer jedva čekaš da kreneš u školu? Da. Zbog čega? Zato što je tamo lepo i sjajni novi drugari ćemo da nađemo. Direktorka predškolske ustanove Čikajova Zmaj istakla je da priprema za školu počinje od prvog dana boravka dece u vrtićima, a da se vaspitači i stručni saradnici trude da u najvećoj meri olakšaju jedan nov početak. Juče su aktivnosti realizovane u vrtićima Crvenka pa i Prvomajski Cvet, a danas u vrtićima Lane, Neven i Zmaj. Trudimo se da decu učimo uz podršku roditelja i radnim navikama, da podstičemo otvorenost, radoznalost, maštovitost, kreativnost, da ih učimo da razvijemo grafomotoriku, da razvijemo ljubav prema knjizi, da stiču neka funkcionalna znanja koja će im kasnije koristiti. Kažem, sve ono, pravila ponašanja, sve ono što predstavlja dobar temelj za buduće školovanje. I ima puno istine u reči i u knjizi Roberta Fulghama koji kaže sve ono što mi je potrebno u životu naučio sam još u vrtiću. Tako da zaista verujem da će deca, naši predškolci, biti uspešni đaci. Iz predškolske ustanove Čikajova Zmaj u prvi razred krenuće oko 250 dece. Poruka koju su poslali Zmajevi predškolci je da se uživa u danima provedenim u vrtiću.